Molim vas. Živi, Nikola. Nikola. Jo. Nikola. Jo. Viš kako svi bježe. Nikola, kratko ćemo. Dobar si, sve je okej. Ali je to prosjek, što se mene tiče. Nikola, ja ću kazati malo drugačije nego je to malo prije Marina kazala za Daniela. Ja niti jedan put nisam glasala za vašu nominaciju. Vi ste meni sjajni. Hvala. Nikola, nemoj da se ljutiš. Po meni nikad nećeš biti zvezda. Sorry. Žali, mislim da greši, ti to ću dokazati. Daj Bože, grešim, daj Bože. Naravno da grešite. Daj Bože. Đorđe. Zahvaljujem žiri, vidi ga Nikola, guraš se. E, ovako ljudi, nalazimo se na ovoj klupi. Nikola, zašto si prokomentarisao, neću ovo više da trpim, idemo odavde. Šta nećeš da trpiš? Pa ne, mislim da ovo nije bilo na mestu. Šta što ti neko... Pa, ovo što je gospođa Marina rekla... Samo malo ljudi. Da smo ovdje smo svi došli da ovdje postajemo došli, zvezde čekaj, i da pokušamo da postajemo zvezde i ovo nije uopšte u redu sa njene strane, sa strane jednog profesionalca, stvarno nije u redu. Veruj mi, baš zato sam profesionalac, što uvijek govorim ono što mislim. Ne mora da znači da sam u pravu. Nikola, mislim da si... Samo malo. Nikola, mislim da si na samom početku da bi imao ovako, žiri je tu da prosuđuje kako pevate i šta, ovo je mišljenje... Ja poštujem svačije mišljenje, nisam rekao da ne poštujem svačije mišljenje, ali mislim da ne na ovaj način. Koji način, što je rekao da... Na ovaj način da kaže, mislim da nikad nećeš postati zvezda, to nije baš... A dobro, to je mišljenje ali člana žirija. Ali poštujem, žiri. Ja se ne ljutim ni na koga, svaka čast. To je mišljenje člana žirija, a mislim da nisi u poziciji da tako još uvek reaguješ. Dobro, nema veze. Ali evo, ovdje su četiri...